Dobro jutro, kolegi ribolovci. Moje ime je Darko Todosijević, član Formax Feeder tima. Danas se nalazimo na jezeru u blizini Kruševca i ekskluzivno za Formax Store TV rubriku Uživo sa vode snimit ćemo vam jedno interesantno pecanje. Na ovom jezeru preobladava riba, uglavnom babuška i šaran, nadamo se možda neki šarančić od kilogram do dva da bude i najveći ulov biće babuške. Za ovu priliku koristit ćemo hranu serija Walter, Racer, Panettone Black i Panettone Fine. Ovo je jedna hrana namenjena baš za babušku i za šarana i krupnu deveriku. Uz ovu hranu dodavat ćemo atraktor serije Walter isto, kukuruz, slatki kukuruz. Za danas ćemo pecati na dve montaže. Na jednom štapu imamo namotani osnovni najlon Formax Match Sinking u debljini od 0,20. Na drugom štapu nam je konac 0,08. Evo, prikazat ćemo montažu i na konac i na najlon. Prva montaža na najlonu izgledat će ovako. Prvo što nam treba za ovu montažu je jedan feeder link od nekih 4-5 cm. Navučemo na najlon feeder link. Sledeće što nam treba posle feeder linka, navlačimo jedan stoper. Evo ga. Znači imamo feeder link pa stoper. Sljedeće što nam treba je jedna vrtilica, mala, neki broj 20. Na najlon navlačimo vrtilicu na koju će kasnije da ide predvez. E sad, ono što je glavno, što trebamo da uradimo je da upredemo do njih nekih 15 do 20 cm, što će čuvati montažu od mršenja. Upredanje krećemo ovako. Znači, stavili smo stoper. Samo malo. Ovde je stoper. I onda uhvatimo oba kraja i okrećemo ih u suprotnom smeru. U nekoj dužini od 15 do 20 cm, rekli smo. Kad smo to uradili, ovako izgleda upredeni najlon. Napravit ćemo dupli čvor.
najobičniji dupli čvor gde ćemo da provučemo dva puta. Jedan, dva. Zategnemo čvor, navlažimo i zategnemo. Višak odsečemo. Ovako bi izgledala gotova montaža. Ovaj upredeni deo služi da se ne bi mrsio predvez oko hranilice, koji odbija od hranilice predvez. Stavit ćemo jednu hranilicu. Ovako bi izgledala kompletna montaža. Znači, jedan deo od 15-20 cm upredemo, stoper, dole vrtilica, na ovu malu vrtilicu ide predvez, ovaj deo služi da odbija od hranilice da ne bi dolazilo do mršina. Prosto i najbolje po meni. Ovako bi izgledalo, ovako možete da vidite kako to lepo odbija od hranilice i ne dolazi do mršina. Ovde možda vidite čemu služi predeni deo. Sledeća montaža je na drugom štapu gde nam je osnovni konac 0,08 debljine, izgleda ovako. Navući ćemo jednu kopču gde će da ide hranilica i jedan stoper. Na kraju konca vezat ćemo jednu veliku omču. Znači, pripremimo za veliku omču, stavimo i vežemo najobičnijim duplim čvorom. Višak odsečemo. Znači, imamo jednu vrtilicu, stoper i na kraju jednu veliku omču. Na ovu omču sada dolazi fider guma. Fider guma izgleda ovako. Na jednom kraju gume vežemo najobičniji čvor i zategnemo. To izgleda ovako. Višak na ovoj gumi sečemo. Odredimo dužinu gume, ovde će biti, pošto nemamo feeder link, znači dovoljno nam je guma od nekih desetak centimetara, što je dovoljno da amortizuje udarce ribe i da nam, pošto je kanap čvrsta veza, bez imalo istezanja, ovo je dovoljno da nam amortizuje i da nam učini sistem mekšim. Znači, vežemo na drugom kraju takođe jedan čvor. Zategnemo i višak odsečemo. Samo malo da ga odsečemo lepo, ne treba nam nikakav višak da nam smeta. Ta guma izgleda ovako. Znači, na oba kraja ima vezan po jedan čvor. Kako spajamo gumu sa koncem? Ova omča velika koju smo vezali, dupliramo je. To će izgledati ovako. Omča je duplirana. Gde guma se provlači kroz ovaj deo gde smo duplirali, steže se. Malo navlažimo da bi to lepše klizilo i povučemo do samog čvora. To je steglo oko gume. Sledeći deo, šta ćemo da uradimo, što je veoma bitno,
ovo sad što ću da uradimo, da ne bi dolazilo do nikakvog mršenja sistema. Stoper koji smo navukli gore, on se povlači i gledamo, malo teže ide, ali gledat ćemo da ovaj čvor ubacimo na početak stopera. Evo ga. Kada smo ovako odradili, ne vidi se nigde ovaj deo, onaj čvorić, i jednostavno kao da iz stopera se nastavlja guma, gde je gore konac, dole je guma i to se nastavlja kao jedna celina. Nema nikakvog čvorčića koji bi dovodio do mršenja. Na ovom kraju spajamo predvez, takođe veoma prosto. Ovdje imamo predvez od nekih 50 cm, na jednom kraju je omča, normalno. Kako ćemo spojiti? Udicu provučemo kroz omču. Za ovu priliku koristit ćemo ovner 50340. Po meni odlična udica za ovu situaciju. Znači, provučemo udicu kroz omču. I ovdje smo dobili opet jednu omču, koja izgleda ovako. Na ovom delu gume, gde je čvor, isto kao gornji deo sa kanapom kačimo, gde će ovako, gde će naravno isto da stegne oko gume i samo povučemo, nalažimo malo da bi to lepo uhvatilo, zategnemo i to je to. Znači, najobičniji spoj gde nema šanse od ovog čvora na gumi da se izvuče, da spadne i tako dalje, i potpuno je sigurno. To bi bile montaže za danas. Za ovu priliku koristit ćemo Formax Rig Master 0,12 mm i udicu Ovner 50340 16. Znači, ako nešto budemo imali više šarana ili dolazi do nekog kidanja ili spadanja sa udice, preći ćemo na nešto jaču udicu ili na jači predvez, ali čisto sumnjam, ova udica je sasvim dovoljna za to i mislim da je ovaj najlon odličan za to. Za ovu priliku koristit ćemo Formaxove štapove, top klasu od Formaxa, Formax Competition Sensitive Feeder, na dužinama 3.30 light i 3.60 light. Ovo su jedni izuzetno fini takmičarski štapovi, izuzetno mekanog, finog blanka, koji su veoma dobri za to da riba ne spada sa štapa, da sa njima možete pecati izuzetno tankim najlonima, predvezima, izuzetno finim udicama i opet ćete tu ribu izvaditi. Štapovi dolaze sa 4 vrha u kompletu, 0,5, 0,75, 1 i 1,5 oz. Za ovu priliku na svim štapovima je 0,75 oz. Vrhovi. Svi vrhovi su karbonski. Izuzetno tankog i finog blanka su štapovi. Model 3.30 je 10,48 mm u blanku, što je veoma tanak blank. Model 3.60 je 11,20 mm u blanku. Znači, pravi jedni takmičarski, fini, kvalitetni štapovi napravljeni od Hyde modulus karbona. Mašinice Formax Elegance Feeder 4000.
Još jedna stvar u toku današnjeg pecanja, koju smo primetili, da ako stavimo mrtve crve, pre upecamo šarana. Znači, tri mrtva crva, malo duže stoji, ali nam uzme šaranu. Uzima i babuška na mrtve crve, ali ređe nego na žive. Znači, ako stavimo mrtve, pre ćemo dobiti šarana. Znači, idemo, stavljamo tri mrtva crva i nadamo se nekom šaranu. Bodemo ih samo za kraj. Na ovakav mamac pre nam dolazi šaran nego babuška. Idemo da probamo da upecamo nekog šarana. Ovde možete da vidite i kičmu štapa koja je fenomenalna i fenomenalno upija udarce, tako da tanak najlon i mala udica bez problema sa ovakvim štapom. Šaranče neko, imamo više komada i imamo dosta babuški. Formax Competition Sensitive Feeder, zaista odličan. Došlo je vreme da završimo današnje pecenje. Ispi sa jednom malom babuškicom za kraj. Šta da kažem, ono što smo rekli na početku, danas smo vam predstavili i pecali smo na Formax Competition Sensitive Feeder 3.30 i 3.60. Imali ste priliku da vidite kako su to fini i lepi štapovi, kako blank lepo radi, kako je mekan na ribi i kako je sa ovim štapom može i krupna riba da se hvata tankim najlonom, jako je namenjen za takmičarsko pecanje i pecanje sitne ribe, ali pravo je uživanje vaditi krupniju ribu sa njim. Pecanje smo završili. Evo sad ćemo da izvadimo čuvarku da vidimo ulov. Bilo je onako prilično babuški, bilo je i šarana solidno. Pecali smo na Serija Walter
panetone fine i black hranu. Od mamaca smo imali crve, gliste. Riba je uzimala i crvića i glistu. Nekad kombinaciju, nekad mrtve crve. Uglavnom uzimala je u seriji, još uvijek je hladna voda, riba je uzimala u seriji, jave se po, ne znam, 5, 6, 10 babuški, pa onda prekid, nema. Šaran se isto javljao 1, 2 i nema ga. Pa 1, 2 i nema ga, eto, tako je bilo. Što se tiče ulova, sad ćemo da vidimo. Ne znam šta bih vam još rekao, sisteme smo vam predstavili. Hoćemo da izvadimo ulov, da pogledamo šta je bilo danas. Ajmo da vidimo šta smo danas uradili. Opa, bit će problema da se izvadi čuvarka, da se obruči ne pokliče. Idemo prvo da vratimo šarane. Da vidimo baš koliko smo imali. 11 šarana. Evo, da vidimo babuški. Imamo dosta babuški. Sad ćemo njih sve nazad u vodu. Toliko za ovaj put. Danas je bilo baš lepo pecanje, vidimo se idući put, sledeće pecanje, vidjet ćemo gde će biti, pratite nas i dalje. Prijatno vam želim, bistro!